onda moramo, šta ćemo nositi na bikepacking? Nosit ćemo dres. Oho. A? Bilo je pitanja, evo sad je odgovora, evo. Ajde. Pripremamo dres sa našim bojama i logom i sve ostalo, su u kolaboraciji sa Bonkom i Zvonkom. Oprosti, u principu u bojama možemo, tako da pošto smo mi i Zvonko veliki fanovi možema, to će vam biti u te boje. Možema. Šalim se, ne. Uglavnom da, vozit ćemo u svojim dresovima, najvjerojatnije, neću reći najvjerojatnije, sigurno će se to moći kupiti u Bonku za ekipu koja će biti zainteresirana, eventualno podržati naš rad, iako po matematici koju sam ja odradio, mi ćemo po svakom dresu zaraditi ovoliko, tako da eto, radimo to kao i sve ostalo iz ljubavi prema biciklizmu. Mislim da smo promašili debelo biznis model, negdje smo fulali. Još što nažalost ja sam školovani ekonomist, tako da stvarno ne znam šta mi radi. Eto. Ne, to je čisto kao odgovor ekipi kad staviš dres u prodaju pa kao sad ste vi tu našli ne znam kakvu lovu mlatiti ili nešto. Čisto da da, ako imalo pratite tu scenu i tržište i sve, ćete vidjeti da su dresovi u principu će biti prilično povoljni koliko ja znam. Gobik dresovi, znači kvaliteta je stvarno vrh, vozimo se već neko vrijeme u njima, zadnjih par godina. Nema nikakvih problema, to je sve fino, udobno, aero, prikazuje apsolutno sve što treba i ne treba. Da, tako da do tad treba još malo smršati. Ti si već na dobrom putu. To je sljedeća tema, ja sam malo usporio, ali dobro, da. Možda ne spominjem uopće. Biće, što si rekao, ne samo da nas podrže, nego da kupe kvalitetan dres po povoljnijoj cijeni. Znači, taj komplet će biti nešto jeftiniji od Gobikovog standardnog dizajna kompleta, kako god to hoćeš reći, koji je sad dostupan u hrvatskim i inozemnim dućanima. Tako da jeftinije nego standardni dres, kvaliteta je tu. Isti model, isto sve, samo sa našim printom. Tako je. Tako je. Samo u bojama. Šalim se. Biće, mislim da je lijep dizajn. Minimalizam je u pitanju, neće vrištat sad tu nešto, nema sponzora, ništa, logo od Gobika, naš logo mali i logo od Bonka i to je to, boja jedna lijepa, Možemovska. Pederski, ali lepa. A da, ali nije zelena, evo. Eto. Tako da podržati nas, podržati Bonk koji s tom pričom pokušava skupa s nama da napravimo nešto lijepo tu na našoj sceni i da kupite kvalitetan dres po povoljnim uvjetima, mislim. Štaš dalje pričati? Ništa, sve je rečeno. Ajde dalje, kaj ćeš nositi, ne? Osim dresa. Ne, to je sad bitno, to je bio uvod. Forica, da.